Ne znam, zakače, kaljoni, humore i Govorite na YouTube. Gdje ti uvijek da je tu u Zagrežnom domu biš? Tu je bilo slika. Tu je bilo logo. Tu je imel kućicu. I to... Kako sam osobno i... Gledao sam to poslije. Kako nisam poslije? Ne to bilo, tu je to bilo. Daj, gledaj mi uče. Znam da je to. Znam da je za mala bila. Kućicu korte. Koliko bi vidio? Gledaj, to se što je bilo, lutka, opak je lutka. Gdje je ono, dakle sam u bomu? Ne, kako sam vidio. A on dolaku. Ulica Luđe i jedna Ovi ne mogu ništa vidjeti, jedna to 200 godina je godišnje nešto. Tam bomba prvu vazu, tako da ne bi dobro. Uzmo za prvi salvar. Gledaj,
Roger, cookies and catteo. Так пише 3-4, але видиш на 3-4, на Бразилію. На гору. Так, ти Ja,
Bravo! Idemo tu poglumiti na muziku. Zašto, povesim sa tim jako svi follow Instagram, ne sad ćete nikada. Ima jedno 8 sekreća, 100. Bravo! Dečka crvenita, pazi ko nas. To si ja ovo još motor. Moja sam još Možeš prek ceste neće. to malo to se ne suka. Školiš, ne je bilo zadnje 2 sata, nek se ne suka, gledam ništa. Uopće nema bicepsa. To je se vrlo suka. Ovoga, nije kako je. Ili kako mogu možda skoperali. Ovo nije tumer na kladionici sam dobio. Šta si bilo? Što ti došli sa strane, čuo si Vici neko tu, možda da se tu uopće zvuk ne čuje. Ali pa ne čuje se zvuk na te kamere. Ne čuje se. Kako ti sad Hop! Bravo! Samo se zabiti ništa. Daj. Jedan dimus popravio se. Brisa. Ja jako da se Pali svetlo, već tamo uvijek iako mjesto mi se hoće. To je život. Rekao, imaš li veliki? Još pomagaj. Najdeblji dečki Goričan. Nika Cilarić. Gleda, veliki će kao se samo javljati. Samo, znaš. Melisa Budova. Cilarić. Mislim.
Miška ti došao u Brakice, ti je s crkom, ti je s pol. Da. Da. Ma da. Onim da sam bio 3 dni. Ma da. Za uskrsne ferije, da bi imao širno. Imam širno. Imam strah tam širno. Imao sam tu 3 dni. Mjera ti razmišljatiš, ne? Znači 15 hektara plus 15 hektara do 30 hektara. Doći ćemo na svijet nikom dojdemo mi s traktorom na cestu. Škama namrda, ja vam nisam namrda na cestu, on tu pokaže. A željni smo bili. Ide po vodu, tu tijemo. I ovdje me namrda, ajde idemo tamo. Cesti nikoga dodam na pot. Man vrati su mi se, nisam znam kako tamo. Nije sam sam zapravo. Čekaj, policija za to kamen. I onda mu dala po moja bokvata na dušu. Onda sam mi tamo čekaj. A ja pa gledam, to niđe tata. Gledam tata. Niđe jutri. Na te pali. Ličak vodu. Bravo, ajde. Ovo godišnje. Ličak, probajte, Lonjska šljivovica, salon danak libanita. Lonjska šljivovica. To sam koliko sam primio. Inače sjeća. Kako si tu neći tu 29. Kako je njemački imate? Kuje zutra do peta. Smo kukuje cipovice. Сега чуете тук я захаргле. С ним съм спал. Петъчно. Неći dola. Ja ne sam stirao svoje graveta ditija. Pol metra. Ti ste ko što je bilo nešto biti u nas mrašta. Bravo. Ja sam spozgledao u Evropi. Znači bilo ti je. Mi znali, zaklanili smo te vrata u kuću, smo bili gori kanalni na minutu. I nije znao da je kuću. Ja sam skuhala. I vidite se, nije sekundu kako stisnu, ali da je isto. Nije došao, ja sam Bogu tako meni. Nije mi polje hvane. I on spolka tako na problemi. Zašto to? Boga zašto to je. Ili sam da ne visi. Došao za neku kalimbica. Mislim da To je črni broj. To je ne bilo. Kako je imam sin? mislim je 50 lajka. A mi smo je bure. Črčan. Ali je 50 lajka. Znate, vidi dobro spremno sport.
softno. I onda na to počem tu te manje da se sleteo. Ja mislim Juke imate da misliš, ja? Ne, jesam, to mi je treća. Vodi ga van. Već ne učinu. Ali još niže. Evo ne, idem kako uče. Ovo se skupa niže. Tak se stvari. Da se zmisli dok je bio mali protiv vas. Budemo kako se ne I svjesno je. Napisao se da sam velika raca. Jo ti, ja moram da ti bili ona malo. Još da toga skrivim, grupa. 10 minuta i kako se to. Sretra mora da se ja neću se Onda ona, haha, ne da Mane veli, ti mi se najveći sviđa zgodčan. Dobri ste se pratili, Mančka Julija. Mora smo vidjeti zvica. Skućno se vidjeti. Tokmo se crtali. Ima. 30. Kaj, priprije se u vlak. Daj se Rokićem crtala. To je ne. Ne, to je Inače ne. ti je trica. Inače ti je trica. A kaj misliš da ti je trica tu? Ćeš ti jako voli 5 svjetla. Nek se Ajde, nogu. idemo dela. Nek se nogu. 20. Ovako. Ajde, idemo crveni. To je bilo zagrijavanje samo. Dole 2 Na svjetla. utega. Dole 2 sklepne prave. Utega, sklet, Dole 2 ja sklepne prave. vidiš. A je ti pet. Ja tak prave. A ti 20 prave. A idemo što bi Ovako najveći do magazin. poda. Kušaš poda. Zakaj bi poda kući? Jo, ovom se vudi kao nekaj. To bude znam. Pom jedan. Pa kako da je Rokiću? Tako je u skalu. Dobro. To je nastavno što je prije stavio. Bliže ideš mi bliže. Hej, daj. Inače biti Daj, dajte. Dodava delamo. 8 Dodava. Sto velika
se nazva s kojim se spomina. Koji se spomina, Nikola Staklija, Anja Staklija, s tim se isto spomina. Da slijepa, ima veze, mislim. I ostalo. Gdje je to uspio? Nije pa jebi ga, jasno. Evo kako je zgodno. Da, jučer moga ti tako, kako da si nije žensko. Tako ti kucak na pesi hrane. Petar svaki dan. Mačka, doma malo zakon To sam napao. terenski zakon. Ne. Ja? Ne. Ja? Idemo Istru, svi dva. V Opatiju. Tu. Ova mi je rekla učiteljica. Islam je rekla, pa to ti je Istra je. Kaj v celi poleti A ja pa nisam. Ne, inače Korizme mi tata napije se. Evo crveni, već ste se zagreli. Vodi loptu, vodi loptu, vidiš? Bravo crveni, evo. Bravo, Jura. 7-4. Bravo, samo sam. Ne, bravo, Ivo.
Koliko je bilo? 11 4 godine. Bravo Jožo. Bravo. Ajde, ajde Jožo. Kaj? Dobro.
Bravo, 2-2. 13-11. Je. Može pobedi. Tamo Gurčanin protiv Gurčanin. Mora dobiti za 60. Aha, to vama onda priča. Jebat! To prolongirajte tamo. Kaj zaliže. Bravo! Dobre. Bravo. Želi. Neće lopta. Jaj!
Bravo Jozo! Bravo. Lijepo igra. Želi. 2-0, ovi dve već lopte van žele 2-2. Ipak se naše povedali. Povedali se naše, ne? Tako je 6-4. Tubu 6-4. I Tubu Ovo počeo vidjeti. Opet poče grešti, mislim poče zrceriti. Farisco.
Onda je došao. Bravo, Joža. S kim ti imaš još za ovim stavom igrati, ne? Ne znam, sam Želi. Da bi još zaseta, ne? Kaj? Još da bi se? Nisam bio. Pa mislim da još nisam odigrao prvo. Sad je evo. Nije. Neće, baš te. Bog. Kaj? Mislim da je 0-0. Vi mijenjate ga nikog, ne? Ajde. Pa počekaj. Kao, vas dva sigurno piše, ne? Yes, yes. Još ako dobi, onda budu dobri. A je, nadam se. Je. Pa bude dobro. To je jedno pobija. Za svaki pojem, Znaš, kad se moraš igrati, kad ne počekaj da ga zaigraju. Koliko je? 5. Piši. Željko. 5. Koliko? 5. Da? Josip. Još je? Je. Možete vidjeti. Želi, stoli se grej, koliko se to metar je treba to stoji. Za kaj? A pogledaj koliko je razlika. Koji ljudi hodaju, kaj budu nahodali? Nahodali. Za oni igrači. Igor je tam zide. Ne, znam, koji ljudi hodaju. Stanša od njega. Igor je gledaj koliko razlika. Ljudi hodaju, ono hodali, igrači se svi. Ja, ono je to jedan, malo je zbog... Ima se ljudi koji hodaju. Bravo! Josip, koliko je? Bravo.
Bravo! Ovo je za prvu ligu. Ovo je za prvu ligu. Ivica igraj kaj ti. Ko je da? Daj, naši. Ima vode. Igraj. Soka, daj soka. Ne, ne, ne. Koja je sok prema? Ne mi soka bilo koje je. Evo, gosti ga bilo. Ajde.
Bravo, Joža. Jebati, pasri. Koliko je reda ide? 11. A, taj se daleko vodi.
7-3 ci provo. Tamam. Chissà che lo sei Dice che lo sei Bravo, io vedo che fai il finale. Io ho fatto dai. Udro cazzo scusi. Adesso capisce il numero però Troppo vedo.
Stvarno si nisam. Znači, bilo nekada ima doma, a tamo govori. To sam je bilo ništa, a to izgubilo, onda bi bilo kazno, ne? Da smo igrali, Koliko zajedno? Koliko protiv ovdje? 15. Ne smo
Tad se trzaš prije nek ruku uopće